A kad smo već kod ljubavi, ali one klasične, samo ona i ja bez ja i ti, našem večerašnjem analitičaru čestitamo što je nedavno stao na ludi kamen. On je na venčanju odlučio da zadrži svoje prezime i zato ponovo možemo sa radošću reći naš analitičar večeras, politikolog Boban Stojanović. Dobro večer, Bobane, čestitamo, dobrodošao. Hvala puno. Vidovdan, evo ga, dođe i prođe, a od najavljenog Vučićevog osnivanja pokreta za narod i državu desio se samo koktel za ove koji zamajavaju narod i otimaju državu. Hoće li predsjednik uspeti nekoga osim Vulina da navabi u taj pokret? Vidimo čak i Dačić se nećka, čuj mene Femka, nećka. Nisam siguran ko će sve biti u pokretu, ali mogu negde da zaključim da je ovo potpuni kraj političkog života u Srbiji. Znači, imamo mnogobrojne primere da su nastajali pokreti koji su postojali politički subjekti, a onda i političke stranke, i to je jedan sasvim normalan proces. U ovoj zemlji je politika dovedena do tog apsurda da sada predsednik, odnosno predsednik Republike i bivši predsednik najveće stranke, zbog toga što truje građane protiv političkih partija, misleći pre svega protiv opozicijnih političkih partija, je uspeo da napravi takvu atmosferu u društvu da on sad čak i svoju stranku mora da transferiše u nešto što je pokret. Tako da ja bih rekao da je ovo kraj političkog života, iako godinama pričamo da smo blizu dna ili da smo dno dotekli, ja bih rekao da je ovo zaista ono što jeste jedna vrsta političkog dna. Ali, s druge strane, ja sam jedan od onih koji tvrdi da je ovom društvu preko potreban pokret za narod i državu. Ali on nikako ne može da bude pokret koji osniva neko koji je 11 godina na vlasti. Već svi oni koji su na ovaj ili onaj način ugnjetavani, onaj narod kome su ugrožena gotovo sva i ljudska i politička prava, pa i ekonomska i socijalna, sav onaj narod koji se suočava sa nasiljem, koji se suočava sa problemima koje dolaze od vlasti, i pre svega taj narod mora da povrati državu. Ja sam poprilično siguran da ni po jednoj definiciji države ono što je Srbija danas se ne može nazvati uređenom, to je ne samo uređenom, ne može se nazvati državom. Ovo je nešto što iz niza primera možemo da zovemo pod jedan mafijaškom državom, pod broj dva privatnom državom jednog čoveka, njegovih kumova i prijatelja. Tako da ovom društvu zaista potreban pokret za narod i državu. I ja sam čak i proveravao u Agenciji za privredne registre. Slobodno je. Slobodno je za sada, tako da zaista mislim da bi, evo, vaši gledalci neka razmisle da li bi želeli da budu deo jednog takvog pokreta, a ja mislim da nam je on zaista preko potreban. I samo da izrazim nadu da će kraj ovakvog političkog života ujedno značiti početak života. Tako je, i da dodam na vaše, u stvari da se vratim na osnovno pitanje, koga će uspeti da privuče. Ja siguran da je ovaj pokret u stvari ime buduće koalicije. Ništa više od toga. Vučić je to najavio kada je formirana prethodna vlada, jer je znao šta ga sve čeka po pitanju Kosova, i on je morao da rebrendira i Srpsku naprednu stranku, ali i sebe. Siguran sam da su mu istraživanje javnog mnjenja pokazala tri ključne reči. Ljudi mrze partije, zato moraš praviš pokret. Ljudi kliknu na reč narod i osjećaju se kao deo naroda i žele da zaštite državu, i onda je on ušao u jedan marketinški blok sa ciljem da sebe predstavi kao najveći zaštitnik Srbije, Srba i Kosova u okviru Srbije. Međutim, svašta nešto se izdešava u prethodna 2-3 meseca i jednostavno mu nije tajming da se ovim bavi, a siguran sam da će uraditi sve da Dačić uskoči u ovaj voz iz jednog vrlo prostog razloga. SNS je na prethodnim izborima ostvarila tek nešto iznad 40% rezultat, i on ne sme da dozvoli da lista u čijem će imenu u nekim narednim budućim izborima stajati Aleksandar Vučić, da rezultat te liste krene sa brojem 3, i onda on želi da ide na istoj listi sa Ivicom Dačićem i sa SPS-om i učinit će sve da se to i desi. Dobro. Ministar policije Bratislav Gašić ima jedan redak talenat, a nije perfektno izvlačenje fuga, što bi mi recimo trebalo. Taj čovek uspeva da čak i tokom rasprave o njegovoj smeni izjavi nešto što je za šut kartu. Govorim naravno o onoj izjavi "mi znamo ko je ubica Olivera Ivanovića", on se nalazi pod zaštitom nemačkih organa, pa kada nemačka ambasada to demantuje, on dan kasnije se vadi na interpunkciju, što bi rekao Miša Vacić, nije bio dobro razumen. Pa Bobane, čemu tačno služi neko poput Gašića koji je toliko intenzivno loš u obavljanju javnih funkcija? Zar ne može Gašić prosto da bude bogat? Manje bi štete pravio. Ja bih rekao da je Bata Gašić slika i prilika političkih dešavanja u Srbiji, i to što on loš u svim funkcijama na koje je bio, to percipiramo vi i ja i gledaoci. Za ono što je
sistem Srpske napredne stranke, Bata Gašić je odličan šaf u njemu. I znate, ono kad je premijerka, na primjer, rekla sistem nije zakazao, to je zato što je njihov sistem nešto potpuno drugačije. Pogledajte samo ko je Bata Gašić, za njega u određenim sudskim procesima je rečeno da je nekada bio, što bi se rekao, na kazanu jedne kriminalne grupe iz mesta na Kome. Čovek koji je napravio političku biografiju kroz jako, jako važne funkcije ministar odbrane, sa koga je bio smenjen na nekoliko meseci, pa je u stvari onda nagrađen time što je postao direktor najvažnije obaveštajne službe, Bezbednostno informativne agencije, a nakon toga i ministar unutrašnjih poslova. Možete samo zamislite moć koju on poseduje. A u okviru toga, dok je on obavljao sve ove funkcije, stradali su piloti, stradalo je dete, prodavano je oružje koje se proizvodi u Srbiji na crnom tržištu. Dok je on bio direktor BIA Srbija, u Srbiji je napravljen klan koji će verovatno svi biti osuđeni sada svi na doživotne, odnosno na 40 godina zatvora, koji je mojao ljude. Sada je ministar unutrašnjih poslova, desile su sve ove tragedije, tom čoveku, na primjer, ne pada na pamet da podnese ostavku. I onda se mi čudimo zašto je on izmislio priču da se ubica Olivera Ivanovića krije u Nemačkoj, odnosno da ga nemačke službe štite od Srbije. Meni to apsolutno ne iznenađuje i taj čovek je, vraćam se sad na početak priče, izuzetno važan i krupan šraf u mašineriji Srpske napredne stranke. I kad Vučić kaže ne dam Gašića, to znači pre svega da ne da sebe, jer očigledno je Gašiću mnogo stalo da bude ministar. Nije mu dovoljno da bude direktor obaveštajne agencije, jer to ne donosi medijsku vidljivost. Očigledno čovek ima neku potrebu da bude i stalno medijski vidljiv i zato se vratio da bude ministar, ali on je jedan od onih koji, ako slučajno padne Gašić, onda pada i cela ta kriminalna organizacija koja je od Srbije napravila to da izgledamo kao zemlja Južne Amerike u kojima je najvažniji proizvod jednog društva, u stvari droga. Saznali smo prošle nedelje da je jedan od gledalaca Utiska nedelje i Predrag Koluvija. Mada moguće da je on jedan od onih narcisa koji gledaju samo emisije o sebi. Da li je narcis, da li je neka druga biljka, svejedno. Da li je tebi iznenadio taj gledalac Utiska nedelje i da li ti imaš odgovor na njegovo pitanje koje smo čuli, zašto me konačno ne ostavite na miru? Nemam odgovor, ali bih voleo da tog čoveka ostavimo na miru. On je nebitna osoba. On je formalno, pravno ili kako god vodio to imanje. Međutim, to imanje na njemu je biljke sekao ili gledao kako rastu tadašnji ministar Vulin, sadašnji direktor BIA. Vulin je sekao paradajz, nije znao šta se tu još daje. Tako on kaže. To imanje su čuvale obaveštajne agencije, čuvala policija, čuvala država. Da, ali samo zato, Bobane, što su tu bili neki Romi koji su se provlačili i krali paradajz. Sigurno. Govorimo o onome što je gospodin Koluvija naveo. Tako je. I ja bih volao da se Koluvije manemo. Da se uhvatimo toga da u stvari ljudi u ovoj zemlji shvate da marihuanu, drogu koju konzumiraju naša deca, da to proizvode tamo neki ljudi pod patronatom, podrškom i zaštitom organa Republike Srbije. Pa kakva je to država? Pa šta smo mi? Zar glavna funkcija države nije da obezbedi prava i slobode građanima i da nas zaštiti ili da našu decu, namjerno spominjem ovu našu decu, pošto je to bio jedan od slogana vladajuće stranke, da u stvari pravi marihuanu koju će oni da konzumiraju i da uništavaju svoje živote. Tako da mislim da je ta Jovanjica najbolji primer u stvari u kakvoj zemlji živimo, na koji način sistem ovde funkcioniše. To imanje vredi ogroman novac. Na taj način se između ostalog vrlo verovatno finansiraju svi oni koji rade za Srpsku naprednu stranku. Tako da ja mislim da Koluvijom ne treba da se bavimo, neka se sud bavi njime, ali treba i moramo da se bavimo svim onim državnim funkcionerima koji su to bili umešani i da se pitamo kako smo uopšte završili u zemlji u kojoj je država glavni proizvođač onoga što je zakonom zabranjeno. Dakle, da se bavimo onime čime će se verovatno, nadamo se, baviti u optužnici Jovanjice 3. Tako je i, mislim, nažalost, time će morati da se bave neki novi tužioci u nekim novim procesima, sa nekim novim sudijama, pošto sam siguran da je tužilački sudski sistem samo deo toga da mi to još javno ne znamo, nego možemo samo da pretpostavljamo. Taman kad smo pomislili da je gradonačelnik Beograda Aca Šapić definitivno nestao ili bar oboleo sindroma neprimetnosti od koga je patio njegov prethodnik, gospodin
Čičičić, Šapić se vratio spektakularnom manifestacijom Dani porodice. Zašto su Bobane porodice iskulirale Šapićeve dane porodice? Zašto su oni silni punktovi u centru grada bili tako zjapeće prazni? Da, ovde ima, moram da odgovorim na dva načina. Jedan je politički i Aleksandar Šapić meni makar deluje da je jedna vrsta slobodnog strelca. On nije od onih koji stalno priča kako je Aleksandar Vučić najbolji mesija koji je izgradio zemlju. I mislim da mu to poprilično zameraju. A sa druge strane, osim što ima podršku u Skupštini grada od odbornika Srpske napredne stranke, mislim da se i na tom događaju video... Nema podrške, nema autobusa, nema... Tako je. I to je nešto jako zanimljivo i u kontekstu nekih budućih političkih odnosa u gradu Beogradu i nekih potencijalnih izbora, mada ja sam od onih koji misle da izbora u Beogradu neće biti dok ne istekne mandat aktuelnoj odborničkoj grupi, nešto o čemu se može dosta govoriti, razmišljati, analizirati i gledati kako u stvari da se iskoristi ta vrsta, ja bih rekao, slabosti Srpske napredne stranke, a sa druge strane možda i samoće Aleksandra Šapića, koji je aktualni gradonačelnik i mislim da mu poprilično zameraju, a tomu čak, ja mislim, predsednik Republike zamera, jer, na primjer, predsednik se nekoliko puta kandidovao u Beogradu, uvek je ubedljivo bio poražen, obećao je mnoge stvari, između ostalog je pričao o besplatnim udžbenicima, da će ukinuti bus-plus sistem na osnovu koga je u stvari SNS i došao na vlast 2014. godine, sada mu je Aleksandar Šapić te stvari izveo i uradio, a ni jednom momentu, ne samo da nije pohvalio Aleksandra Vučića, nego bih rekao da je poprilično kritički nastrojeno pričao o realno bivšem gradonačelniku Goranu Vesiću, koji je sad jedan od najbližih saradnika Aleksandra Vučića. Tako da to je jedna, po meni, jako važna stvar koju treba pratiti u budućem vremenu, odnose između gradonačelnika i ostatka Srpske napredne stranke. A ima ovaj drugi deo, društveni. Mislim da su nam, nažalost, ovi tragični događaji od pre dva meseca pokazali koliko nam je u stvari stvarno potrebno da se na neki način vratimo porodici. Ja mogu na ličnom nivou samo budem zahvalan sudbini, čemu god, na divnoj primarnoj porodici koja mi je sve obezbedila. Kao što ste naveli, sada sam osnovao svoju porodicu i mislim da mnoge stvari koje su pogrešne u ovom društvu dolaze iz toga zato što smo se svi otuđili od naših porodica, što roditelji nemaju vremena za svoju decu, što deca nemaju uzore u svojim roditeljima i u nekakvom porodičnom životu, nego su ti uzori na Pinku ili u ljudima koji se bave kriminalnim aktivnostima. Tako da, ako iz svega ovoga izvučemo to da treba da budemo porodični ljudi, jer nikoga od nas ne bi bilo da nije bilo naših porodica, onda se možda i društveno i politički neke stvari promene. Tako da ću ja sad uraditi jednu vrlo nepopularnu stvar ovde, ali ću reći da podržavam manifestaciju koja podržava porodicu. Upravo to smo i rekli prethodno u emisiji, apsolutno za dane porodice. Možda baš ne tu na asfaltu, u Srpskih vladara, možda u prirodi, ali svakako za porodicu i dane porodice. I na kraju, protesti Srbija protiv nasilja. Šta su dosadašnje okupljanja pokazala i donela našem društvu i kakva su tvoja predviđanja o budućnosti protesta? Koja je maksimalna temperatura na kojoj se može šetati? Ne znam da li će se nešto epohalno promeniti u ovim protestima, ali je načinjena jedna velika stvar koja se nije dešavala prethodnih godina. A to je da ako se građani sete trećeg i četvrtog protesta i kontramitinga SNS-a između, to je da su ovi protesti pokazali da ima više ljudi koji su protiv vlasti nego onih koji su za vlast. I Aleksandar Vučić, ja sam siguran da je mnogo ljut na sebe što je zakazao onaj kontramiting i bio je u fazonu, ajde da merimo ko ima veću podršku, kao što bi rekao jedan čuveni vic, i izgubio je. Izgubio je na svom terenu, izgubio je na terenu brojki. Cela Srbija je videla one fotografije i sa kišobranima, a posebno 7 dana pre toga, kada ih uporedite to sa kontramitingom Srpske napredne stranke, Aleksandar Vučić je tu izgubio. I to treba da bude jedna vrsta motivacije svim onima koji su protiv aktuelne vlasti, da znaju u svakom trenutku nas ima više. E sad, da bi to nas ima više proisteklo u 126 narodnih poslanika koji će da kreiraju neku novu vladu sa novim politikama koji će biti usmerene ka građanima, za to treba i jedna vrsta političkog subjektiviteta koji će znati to da iznese. Koliko je opozicija sad uspela u tome, nisam siguran.
kasne sa nekim stvarima. Ja smatram da protesti moraju da se radikalizuju, ali uvek želim da ponovim, kad kažem radikalizuju, to ne znači da se bijete sa policijom ili ne, i to ne znači ne, Vojislav... Ne Jovo Bakić radikalizuju. I ne znači Vojislav Šešelj, nego znači da se temeljno i strukturirano pripremate za određenu vrstu borbe i pre svega borbe tipa građanska neposlušnost, što i jeste jedna vrsta blokade autoputeva. I setimo se koliko su samo ljudi šetali, na primjer 2018. 19. To Vučiću ne smeta. On nema nikakav problem sa tim, ali neke ozbiljnije stvari kao što su blokade autoputeva i posebno kada njegovi birači krenu da podržavaju zahteve, a poslednje istraživanja pokazuju da dobrim delom i podržavaju deo zahteva, to može njemu da bude problem, posebno ako ljudi ne odustaju. Ali ima i ona druga stvar što me poprilično nervira, kad ljudi kažu pa neka ide leto, šetaćemo pa ćemo nastaviti u septembru, oktobru. Ljudi, protesti ne postoje zbog protesta. Protest postoji zato što imate zahtev i želite da se taj zahtev usvoji. I nekako plašim se da protesti što duže budu trajali i da će šansa za ispunjenjem zahteva biti manja, ali neću da kritikujem ni opoziciju, ni, a posebno ne naravno ljude koji na proteste idu i sam dolazim na njih. Potrebno je samo da ta pretnja bude jača i da spremnost građana na određenu vrstu građanske neposlušnosti bude veća, jer istorija ova novija je pokazala da Aleksandar Vučić, odnosno njegova vlast, može biti ograničena samo na taj način. I ja uvek volim da kažem, od čitave države i institucija sistema, jedina ona koja funkcioniše i koja ograničava vlast jeste most gazela, što smo videli 2019. godine, i nadam se da će uspeti sada da dovede do novih ispunjenja zahteva, što u stvari nisu... Nije to u pitanju nikakav hir, kao što oni vole da kažu, i politički zahtevi, mislim, naravno da su politički, ali to je pokušaj da vlast ne bude neograničena i to je nešto što postoji u svakoj normalnoj zemlji. Hvala najlepše, sjajna analiza kao i uvek. Dajmo gospodo, Boban Stojanović. Hvala vama.